Miren, sedi, sedi, Miren, Miren, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam, ko je lepa kuca, ko je lepa kuca, što se usro ovde jebem, dođi, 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 ne, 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 gle, gle, isprlja mi kurac, sedi, alo, tako je, dobar, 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 bigi, bigi, dođi, bigi, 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 bigi. Gde se valio? Gle glave. Vidi mu glave. Gledajte mu ljudi glave. Gde se preturuo ovo? Gle, gle, gle kako je prljav. Juče sam te kupo, konju. Konju, juče sam te kupo. Klempavi. Sad ću ja ti dam da jedeš tvoje najomiljenije grickalice, iako si bio ne valjao. Vemu jaja, sine, na gazdu. Kuća. Kuća. Tako je, dobar. Dobar. Ne, vrči se nazad. Vrči se nazad, jebem li ti sestričinu. Mira. Mira. Ajde napolje. Ajde. Tako je, sad ću ja ti dođem. Inače, ako spitate šta mu dajem, dajem ovaj Denta Dix, ovaj Stix. Tako to. Gledaj, gledaj, dolema, Juri, Juri mušicu. Jeste za pse do 10 kila, ovaj moron klempavi ima jedno 40-50, ali uglavnom ovo obožava, tako da mu ovo dajem za sad dok ne nađem nešto bolje. Znači, kako ovo izgleda, sad ovo, brate, radim kod da je review jebote život, a ne. Uglavnom, ovaj, ovako to, ovaj, kurac izgleda, on ovo obožava, gledajte po facu, gledajte mu facu, gledajte mu facu. Sine, ovako ko ja kad vidim žensku golu, gledaj, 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 ne, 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 gledajte sad kako suči pas da sluša, znači date mu ono najviše što voli, stavite tu, ne, sedi, stavite mu ovde, ne smeš, i zabranite mu da dira, ne smeš, ne, vrati se, sedi, Miran. Miran, gledajte sad, prijatno. A, sine, maniri! Inači, ljudi, moram da se pohvalim, dobio sam ovaj, ovu biljku, ovo čuvarkuća, dobio sam od devojke, tako da nismo još klinisali ovo, znači nisam smislio ime, tako da, ljudi, ako imate ideju kako da nazovemo ovog novog baticu, ovaj, stavite u komentare i roknite like za njega. Znači, ljudi, što se tiče seboreje, ja ne razumijem tu neku medicinsku terminologiju, ne razumijem se u medicinsku definiciju seboreje, niti znam kako se govori na latinskom ili šta već, niti me zabole živ kurac. Ono što mogu da vam kažem jeste laički, znači, iz mog ličnog iskustva, kakav je osjećaj imati seboreju, šta je to seboreja, kako se stavlja pod kontrolu i ostalo, i zašto se dobija, tako da u slučaju da neko već ima seboreju, da se neko bori sa time, da prepoznate neke znakove, jer u ranijim fazama ti neki određeni faktori seboreje utiču na to da čovjek i ne primeti da ima seborejični dermatitis, već ga zameni sa perutom, jer su jako slični u početku i u suštini i dalje, znači, pošto se koža peruta i ostalo, i počinje većinom, znači, na kosi, znači, ispod kose, ovde, iz tog razloga ljudi zamene sa perutom i misle da imaju perut, i onda se bore masovno godinama sa perutom, dok ne krene seborejični dermatitis, da, ovako baš pokazuje svoju snagu i svoje lice. Uglavnom, pravim ovaj video iz dva razloga. Prvi razlog su i ljudi takođe koji prolaze kroz ovaj problem, znači koji se bore protiv seboreje. Čisto da znate da niste sami, čisto da znate šta da radite ako niste otišli kod dermatologa misleći da je ovo jednostavno neka prolazna faza ili nešto. Nije. Otiđite kod dermatologa, odmah da vam kažem, neće proći, ovo se ne leči. Uglavnom, da, to je neka lepa vest, eto za vas, ko nije znao. Znači, ja sam mislio u mom slučaju da kada sam imao seborejični dermatitis, to je kada je krenulo to baš onako u faktoru nekom velikom da izlazi u to nekoj velikoj fazi, zapravo, ja sam mislio da sam ja jedini koji ima to, jer bukvalno ni pre toga, ni tokom toga, ni nakon do dan danas, ja nisam video ni jednog čoveka, osobu, ženu, dete, bilo šta, da ima seborejični dermatitis isto kao ja. I ova situacija zašto ne nalazim takve ljude veoma često vezuje i drugi razlog zašto želim da napravim ovaj video. Uglavnom, znači, da znate da li je prolazna faza, nije, znači, kao što sam rekao, nije.
šta da se radi, šta ja uzimam za taj seborejični dermatitis, da li meni pomaže i ostalo, sve to individualno također. Drugi razlog zašto želim da pričam o ovome jeste taj što seboreja ne utiče samo na kožu, znači na promjenu kože i ostalo, već utiče i na promjenu raspoloženja i na psihu, jer ljudi izbjegavaju da izađu napolje neki koji imaju bombuljicu, malo neku ovdje, a kamoli ljudi koji imaju ovakve promjene na licu. Tako da sam ja u mom slučaju uvijek izbjegavao da snimam klipove kada imam seborejični dermatitis i ostalo. I znači, kao što eto, možete vidjeti ovdje, to je seboreja, znači bukvalno po licu ti izađe ovo ljuštenje kože, belo, crvenilo, svrab, imam ga ovdje, znači po nosu ovdje, imam ovdje i imam po znači ovdje po glavi, znači imam sa ove strane, ovdje i ovdje. I imam izuzetno, znači, ljuštenje kao perut, međutim nije perut, belo isto, ali nije perut, tako da to je samo ljuštenje kože koje uzrokuje seboreja. Uglavnom, htio sam da napravim video o tome jer mnogi youtuberi i mnogi ljudi se naravno plaše svojih nekih nedostataka i sve mora da bude savršeno na snimku ili na slikama na Instagramu, i onda vi koji također imate seboreju ili neki drugi vid promjene kože ili šta već, se osjetite ko govna i osjetite se manje vredno ili šta već, tako da eto, želao sam sa vama da stanem ovdje pred vas i da kažem da nema nekakvog razloga da se plašite, da se stidite, da se povlačite u sebe. Evo, ja imam i herpes, izašao mi herpes, pao mi imunitet. Nemate nikakvog razloga da se plašite, sve to normalno, sve to ok. Znači, promjena na koži i oboljenje kože kao što se boreja nije isto kao što ja lupam to da li ćeš da se očešljaš ili šta već. Tako da ne morate da se brinete što se tiče ovakvih stvari da nemate utjecaja da li će to da vam se pojavi ili neće. Budite svoji, meni ovo ne utiče nikako na muškost ili ego, gledam da imam što manji, na muškost mi ne utiče, ja osjećam lepo i privlačno, ali mogu da vam kažem da zaista utiče na raspoloženje kada vam se ovako nešto pojavi. Meni se to pojavilo u srednjoj školi, znači tamo drugi razred, druga godina kada su baš onako brkovi krenuli da mi rastu, i bukvalno mi se uvijek pojavi tokom, znači kad mi izrastu mi brkovi, kad mi se poveća kosa manje više, ali brkovi uvek. Ljudi koji se bore protiv ovog sranja verovatno će da prepoznaju ovaj šampon, ovo je Mikoseb, znači to ublažava seboreju, barem u mom slučaju. Išao sam kod dermatologa, probao sam par preparata, ovo govno je 100 ml i košta 700 dinara, znači ne oko 7 eura. Traje nekih mjesec i pol, u zavisnosti koliko koristite. Ukoliko imate seborejični dermatitis, nemojte da koristite druge šampone, koristite ovaj, ja bar tako koristim. Ili se savjetujte sa dermatologom pa odlučite da li možete još jedan šampon. U svakom slučaju, zašto se javlja seboreja? Seboreja se javlja usled stresa, usled loše ishrane i usled genetike. Sama seboreja ne može ništa da učini loše vašem organizmu osim te promjene na koži, ali može da prouzrokuje također razređivanje kose i opadanje kasne kose. Tako da, kako možete da rešite ovo sranje? Možete tako što ćete kupiti neki preparat kao što ovaj, znači da se posavjetujete sa dermatologom. Moj kućevi dermatolog ništa mi nije rekao, samo mi rekao imaš seboreju, to je to, maži ovo, maži ono, dok sam isprobao, i na kraju ispalo je da mom organizmu ovo pomaže. Namažem ovuda dok perem, znači kosu, namažem ovuda i sačekam, znači da god imaš ovu seboreju, sačekaš 5 minuta, opereš i to je većinom poslije 2 dana se povuče. Ali svakako, ono što ja nisam znao i ono što meni dermatolog nije rekao, a naredni 6 godina nakon analize svega sam shvatio, da ovaj Mikoseb, kako god se izgovara, ne smije da na duže staze da se koristi, zato što može stvori rezistenciju, znači može da bude otporan, tj. Seboreja može bude otporna na ovaj kurac, tako da ja to nisam znao i ja već koristim to 6 godina. Druže, meni pomaže,
ali uvek se vrati, znači ako se ne kontroliše sad, u zavisnosti zbog čega se vama pojavljuje. Ako vam se pojavljuje zbog stresa, smanjite stres. Ako vam se pojavljuje zbog ishrane, menjajte ishranu. Meni se pojavljuje zbog genetike, znači ja mogu da pušim kurac. Znači ljudi, ukoliko imate problema čak i samo sa perutom, otiđite kod lekara, nemojte ništa na svoju ruku. Znači proverite da li to seborejični dermatitis ili obično perut ili šta već. Seboreja, kao što sam rekao, seboreja sama kao seboreja nije opasna toliko, znači nije prenosiva, ne može se niko zarazi drugi. To se stvara usled prevelikog broja gljivica koje su zastupljene kod svakoga od nas, znači te gljivice su dobročudne, međutim ukoliko postane neki veliki broj tih gljivica, dešava se promjena na koži. A promjena na koži, to je porast tih gljivica, se dešava ili zbog stresa, loše ishrane ili genetski. To je ista priča kao i kod kandide, znači ništa sad nešto specijalno, ne možete ni od koga to da dobijete, niti vi nekome da prenesete. Tako da, eto ljudi, nadam se da sam nekom pomogao, ukoliko jesam, drago mi je, tako da, eto, vidimo se u nekom od sljedećih videoklipova. Ćao!